Nikola Kujundžić, takmičar ultramaratonskog kluba Paligo Palus, uspeo je da istrči planinsku trku 100 milja Istre, koja je bila održana od 11. do 13. aprila u Hrvatskoj. Na trci je učestvovalo 160 takmičara, od kojih je 114 završilo trku. Nikola je uspeo trku koja je trajala 32 sata i u kojoj je trebalo da se istrči 166 km, uspeo da završi na 43. mestu. Ono što sledeće očekuje Nikolu jeste još jedna planinska trka u Italiji, trka giganta u dužini od 330 km, koja traje 6 dana, a smatra se jednom od najtežih trka na svetu. Trka će se održati od 7. do 14. septembra ove godine. 32 sata mi je trebalo i 11 minuta savladam trku, 160 takmičara je startovalo trku, 100 milja, završilo ih je 114, ja mislim. Tako da dosta je njih odustalo, što zbog žuljeva, što zbog preopterećenosti, što zbog limita, prosto nisu svi uspeli da završe. Ja sam zadovoljan, zauzao sam 43. mesto u ukupnoj konkurenciji, 15. sam bio u senjorskoj konkurenciji, tako da ovo je ujedno bila i neka moja test trka za trku za koju se spremam i to je u principu to. Ja sam zadovoljan.